ta česma nije priključena na gradski vodovod i to je ono što mi stalno naglašavamo. Šta to znači? Znači da se ta voda ne hloriše, da ona nije sigurna, higijenski sigurna. Ima perioda kada je ona dobrog higijenskog stanja, da je bezbedna za piće, ali ima i mnogo su češći periodi kada ona ne odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće zbog bakteriološke neispravnosti. Znači voda u vodovodu se stalno hloriše, stalno je prisutna, određena pravilnikom dozvoljena količina hlora koja će svaki agens bakteriju koja ima tendenciju da se razmnožava u vodi da uništi. Ova voda na Kaleu je voda koja se ne hloriše i mi ne znamo u svakom trenutku da li je ona higijenski ispravna ili nije, nekada jeste, nekada nije. Čak i ako se desi neka nečistoća, nađe u vodi, nemamo hlor da je neutrališe. Tako da ova voda može da se koristi za kuvanje, recimo pasulja ako se dugo kuva, kada se naravno uništavaju sve bakterije koje se nalaze u njoj. Piroćanci imaju zaista mišljenje da je to jedna vrlo meka i fina voda za pripremu pasulja, verujem. Ali ja ipak smatram da ona nije za piće i da treba da se odlučimo ako već treba u gradu da pijemo vodu za one česme koje su priključene na gradski vodovod i gde sa sigurnošću možemo da tvrdimo da je voda u njima higijenski ispravna.